There's a bright red tractor on Spring Hill Farm who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, It's Tractor Tom that saves the day. it's Tractor Tom. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray, we couldn't do it without you. Zabavljač Tom. Bio je to miran dan na farmi Spring Hill. Fi i Met su tovarili kutije za jabuke na Tomovu prikolicu. Tako, ovo smo završili. Za danas nemamo više posla. Išao bih kući da gledam TV, ali moj je pokvaren. A da napravimo sopstvenu zabavu za promenu? Kako to misliš? Umesto da gledamo TV, mogli bismo oboje da napravimo predstavu. Kakvu vrstu predstave? Imam jednu ideju, ali ti je još uvek neću otkriti. O, Pardi! Prava je magija način njenog pojavljivanja. Eto ideje. Napravit ću mađioničarsku tačku. Pardi je bila nervozna. Leđa jednostavno nisu htjela da prestanu da ju svrbe. Fi je počela da radi na svom... To je tajna. Pa počnimo, Rif. Ha, idite odavde. Met je započeo da vežba svoje magične trikove. Nemam apsolutno ništa u rukavu. Pa dobro, nisu bile u rukavu. Rev je rekao Tomu da i on zna magični trik. Učinio je da sve životinje nestanu. Revo je sve ovo bilo jako smešno, ali Tom je znao da će on biti taj koji će morati da pronađe sve nestale životinje. Pardi je i dalje pokušavala da počeše leđa. Tom je počeo sa potragom za kokoškama. I sa jednim zamahom ovog čarobnog štapića. Neverovatno! O, nije trebalo da se pojave. Tom je probao isti trik i sa saksijama. I uspelo mu je. Fi je bila zauzeta. Odlazite. Rekla sam vam da je to tajna. A za damu? Prelepi buket ruža. Mirišu kao... Kao da su suviše dugo bile ispod moje jakne. Tom je zatim pronašao patke. Pardi je napokon pronašla savršeno mesto na kome bi počešala leđa. Bila je to najviša grana najvišeg drveta na farmi. Tom je napokon pronašao sve nestale životinje, osim Snikera. Vini nije znala gde bi mogao da bude. Ali je Tom znao kako da ga pronađe. A sa čarobnom kašikom učinit ću da ovaj čajnik zalebdi. Trebalo je da ga ispraznim.
Jadni Sniker se zaglavio u blatu. Pardi se najzad oslobodila s vraba. Jedini problem koji je sada imala bio je kako da siđe dole. Ali niko nije čuo Pardine pozive u pomoć. Zato što je napokon bilo vreme da se sazna šta je bila fina tajna. I kakva je to velika tajna? Gledaj sad. Misliš na ovce? Pogledaj čemu sam ih naučila. Wow! Sad da vidim tebe. Oj, hoćeš? Još ništa nisi videla. Tome, možeš li da sakupiš sve sa farme nazad u štalu? Želim veliku publiku za čudesnu manifestaciju magije veličanstvenog meta! Tom je shvatio da je još neko nedostajao. Gde je bila Pardi? Tom je svuda tražio Pardi. Ispod koje šerpe se sada nalazi moj mobilni telefon? Nije ovde. Nije ni ovde. Tako da mora da je... O, ne. Je li ovo to što tražiš? Moj sledeći trik je neverovatna patka koja nestaje. Sad je vidite? Sad je ne vidite? Vidimo ih dve. Probat ću sa kartama. Nešto iz ovčije plesne tačke dalo je Tomu ideju. U redu, baš smešno. Kod koga su moje karte? Pogledajte šta s tim uradile. Isto što i Pardi tepihu. Sačekaj trenutak. Gde je Pardi? Ne znam. Upravo sam shvatila da je nisam videla celo poslepodne. Nadam se da nisi učinio da nestane. Ne. Valjda je dobro. Mislim da bi trebalo da je potražimo. Zaista je nestala. Sada nam je potrebna prava magija. Bravo, Tome! To je bila najčudesnija magija koju sam ikad videla. Tom je bio najbolji od svih. Ali znate šta? Rev ima jedan sjajan trik. Može da učini da svaka životinja iz dvorišta nestane. Pokaži joj, Rev. O, svašta. Tom je definitivno pobednik. Ej, znate li šta je jedina mana Tomovog trika? Šta? To što treba da sve one kutije ponovo utovarimo u prikolicu. Bićemo ovde do pola noći.
smo to započeli, Rif. Ovce su napravile diskoteku. Može li neko da im prekine igru, molim vas? Uloge tumačili Srđan Jovanović, Branislav Platiša, Valentina Pavličić, Bojan Žirović, Radovan Vujović, Siniša Ubović, Milan Antonić, Marijana Aranđelović. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.